Zašto kažeš ljubav, a misliš na tolerisanje seksualnog uznemiravanja, na valentno udvaranje, seksističke komentare u javnom prostoru? Večeras od 6 sati u Krokodilovom centru u Beogradu biće organizovan dijalog o skrivenim uticajima na polež žena kao i o porastu nasilja u našem društvu. Učestvuju srednjoškolke, studentkinje, aktivistkinje i žene iz javnog života, a jedna od njih je i moja sljedeća gošća Milica Vučković, književnica i vizualna umetnica. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Pa koji su to stereotipi, ako ih možda nismo ni svesni? Na što smo se navikle i normalizovale? Dobro jutro, Nevena, hvala na pozivu. Dakle, kad sam se ti ja čula, ja sam ti rekla da abstiniram od onog pojavljivanja i pričanja na neku temu da se čovjek ne osjeća kredibilno da govori, ali mislim da je ovo ipak tema o kojoj svi treba da govorimo i čini mi se da je Krokodil baš, kada se malo bolje razmisle, napravio dobar izbor sagovornika, jer su to ljudi različitih profesija koji targetiraju različitu publiku. Jer mislim da je suštinski najveći problem u ovome što se dešava prosto jedna neobrazovanost ili prosto jedna nazadnost neka čitavog društva. Jer ono što mene najviše čudi kada se govori o ovim temama je to što su, mislim, načelno čini mi se da nije porast nasilja u društvu sveopšti. Nasilje je možda čak i manje u odnosu na nekad. Danas mi živimo u jednom pacifikovanom društvu i tako dalje. Ali taj slučaj nasilja nad ženama je stvarno nešto što je definitivno eskaliralo u zadnje vrijeme. Taj suludi broj femicida i tako dalje. I ono što ja ne mogu da razumem je kako uopšte društvo može da bude polarizovano na te teme. Jer vi danas imate, kada se priča o svim ovim suđenjima, proposilovanje i tako dalje, vi imate jedan veliki broj ljudi koji je izražavao neku skepsu prema tome. Sumnje u istinitost. Tako je. I sad mene zanima šta je u glavama tih ljudi i kako je moguće da nas se ta tema ne tiče sve zajedno na istom nivou i da nismo svi podjednako zabrinuti po tom pitanju, jer definitivno nešto možda se u toj borbi ne radi kako treba i mi možda ne dopiramo na dobar način do tih ljudi. A ono što ja mislim da je problem načelno je taj manjak edukacije i uopšte čini mi se da je to nešto što je uže specifično za Balkan i načelno taj stereotip tog muškarca balkanskog, mačo muškarca i tako dalje, koje žene uporno ovdje odabiraju kao svog partnera i zašto uopšte žene. To je ono čemu sam se ja zapravo u romanu bavila, što se svako bio gluv da čuje u datom trenutku, gde ja ne okrivljujem drugu stranu, već prosto dovodim u pitanje zašto je to izbor. Recimo, moj suprug je radio tužilaštvo dugi niz godina i upravo se bavio temom nasilja u porodici, da vi stvarno imate te žene koje neće dalje krivično da gone svoje partnere, zlostavljače itd. Ali bio je obeshrabrene, pretpostavljam da je to razlog. I ne, verujte mi, i ne samo to. On mene voli, on to radi zato što me voli, to nije strašno i tako dalje. Prosto manjak svesti o jednom zdravom partnerskom odnosu i jednom zdravom položaju žene u toj zajednici, jer mi još uvijek živimo u prosto jednoj siromašnoj zemlji, siromašnom društvu, a pod B društvu koje nije dovoljno edukovano. Nema mnogo razlika. Mislim, prosto i dalje žene žive, odgajaju se tako i tako da bi se dobro udale, ekonomski su nezavisne. Prosto čitav jedan niz okolnosti koji dovodi do takvih odnosa. Ja ne znam da li je to uopšte ukusno da se pominje i da li ste gledali, mislim, nadam se da niste, kad je bio poslednji ovaj slučaj femicida u Bosni, on je čovjek koji je snimao kako je ubio svoju ženu. Mislim, to je nešto što nisam sigurna da li je nešto što niko ne treba da pogleda nikad u životu ili nešto što svako treba da pogleda, jer onda definitivno ne bi ljudi ostali neuključeni u tu temu. I to je taj prototip tog balkanoida, istetoviranog, nabildovanog mačo muškarca, nasilnika. Mislim, nama je ovdje, čini mi se, na Balkanu stvarno ono figura nekog kao poželjnog muškarca izjednačena stvarno sa figurom ono nasilnika. I druga stvar koja me isto čudi, evo recimo najneposrednije moje iskustvo sa femicidom je kada je ubijena od mog prijatelja, jednog dobrog iz Hercegovine, rođena sestra, njoj je ubio bivši suprug.
I mi kada smo došli dole nakon tog događaja, jako je čudno komentar koji sam čula od usta do usta od svih tu ljudi oko, iz najbliže okoline, od svojih kumova koji su svi bili sa njom prijatelji, svi su imali jedan komentar. Za budalu se lako zakačiš, a teško otkačiš. I to je kraj. Mislim, i to je kao nešto što se uspostavlja na tvoj usud i na tvoj suštinski izbor, što na koncu, mislim, kad se stvari banalizuju, može da se tako i nazove. Ali, eto, mislim, oni su tako prosto pomireni sa tom činjenicom i sa tim ishodom, jer se za budalu lako ne zakačiš, a teško otkačiš. I sad ono što je moje pitanje i što bih voljela da pokrenemo večeras na toj tribini, budući da se obraćamo mladoj publici, je kako se ne zakačiti za budalu. Šta znači to? Kako prepoznati u odnosu takve stvari? Zašto ne treba takve stvari se tolerišu? I suštinski mislim da današnje generacije se bolje snalaze u tome, jer mi kad smo bili mali niko nas nije učio šta je postavljanje granica, šta je asertivnost. Mi smo svi bili neki trpni subjekti i sad vidim da su mlađe generacije i nekako više drže do sebe, umeju da stanu na crtu i tako dalje. I drugačije smo modele imali prilike da vidimo. To je suština. Dakle, malo pre govorite o tome na šta žene pristaju i kako ipak tolerišu. Očigledno zato što im je nešto usađeno bilo. Zato što su ili gledali neke modele ili su negde čule pa on je muž, njega treba tole. To su definitivno modeli koji se vide u porodici. Mislim, ja uporno razmišljam o tom čoveku iz Bosne. Znate šta, mislim, ovo će sasvim zvuči banalno, ali nije lako ubiti čoveka. Mislim, nije lako ubiti nikog. To su neke društvene devijacije. Mislim, to su neke psihološki problemi gde ja mislim da načelno je i to jedan simptom ovog društva, da se meni čini da je mentalno stanje zajednice opšte u crvenoj zoni. Da ljudi ovde pucaju po šavovima, opet sad iz nekih drugih raznih okolnosti, jer to su, mislim, prosto ekstremi. To nije nešto što se dešava u nekoj zdravoj sredini koja ne živi pod nekim opštim pritiskom, u nekoj nezdravoj prosto atmosferi. A da li vam se desilo kada ste, pretpostavljam, imali introspekciju i kada ste razmišljali koje su to tačke kroz vaše odrastanje, nešto što vam se podrazumevalo i nešto što vam je bilo normalno, sada sa ovim godinama, iskustvom, pameću, shvatate da je to bilo, da se to nije moglo nazvati udvaranjem, nego nečim što prelazi te granice? Znate šta, mislim, čudna je ta granica i gde je postaviti. Sa jedne strane, ja nisam za ovu današnju potpunu cancel kulturu, cancelovati pepele tvora i ovog i onog. I sad to je nešto, ta možda neka, sad ja ih neću lično nazvati preterivanjima, ali možda ta neke ekstremi ili prosto suviše sitne stvari ili možda ne toliko značajne, kada se takvim stvarima daje na značaju, oni s jedne strane mogu da obesmisle nešto što je glavni predmet naše borbe. I zato mislim da se dešava ta polarizacija sa tim nekim, možda nekim preterivanjima, da kažem. Ja kad sam bila mala i kad sam odrastala, zapravo sam u stvari čitav život radila u muškim kolektivima, paradoksalno. I zaista sam se uvek borila sa tim pritiskom kolektiva, gde vi uvek morate da se dokazujete, da prosto, ne znam, sad vi bivate više čusti nego li muškarci, da bi oni vas uzeli za ozbiljno. To je prosto jedna borba koju žena u patrijarhalnom društvu mora da vodi, da se nešto stalno sa muškarcima samerava, dokazuje da ne bi ona bila svedena samo na ženu, za Boga, što god to značilo. Ali moram da priznam, nisam imala takva iskustva. Mislim, imali smo kad smo bili klinci iskustva po ono, kad si mali pa ti se dečaci odvoje, pa što je sad verovatno bi neki dečak koji bi, ne znam, udario devojčicu gde ne treba, pretpostavljam da bi danas bio suspendovan iz škole, a ranije je to bilo kao normalna stvar. I sad, koji psiholog ili pedagog može da postavi granicu šta je normalno, šta nije, ne znam. Da, e pa više o ovoj temi. Mi smo samo započele, nastavljate danas u 18 sati u Krokodilovom centru. Milice, hvala mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama.